Jedina činjenica sa kojim se možda ne bih kompletno složio, to je da je sada udar na primarnu zdravstvenu zaštitu, a da je u prethodnim talasima akcenat bio na bolničkim kapacitetima. I tada u prethodnim talasima je dom zdravlja, svi domovi zdravlja su bili na tom primarnom udaru, jer su svi pacijenti i sumnjivi i pozitivni na COVID infekciju morali da prođu primarnu obradu, odnosno da prođu kroz dom zdravlja. Cifre koje mi sada imamo kroz naše COVID ambulante se u mnogome ne razlikuju od cifara koje smo imali recimo kod prošlog talasa, kod delta soja. I tada smo imali cifre koje su prelazile cifru 300 na dnevnom nivou, što je evo i u ovoj nedelji činjenica. Prosečno od ponedeljka do zaključno sa jučerašnjim danom imamo cifre između 330 i 350 na dnevnom nivou, od čega je više od 50% prvih pregleda. Većinu tih prvih pregleda mi u samoj ambulanti testiramo brzim antigenim testovima i ono što doktorka Dimitrijević reče, svaki drugi je pozitivan. Pozitivnost se kreće na dnevnom nivou između broja 70 i 130. To su samo brzi antigeni testovi i nekih 30-ak testova se uzima na PCR testiranje, što šaljemo Zavodu za javno zdravlje, i svakako oni budu sutradan ili istog dana objavljeni. Udar jeste veliki s aspekta angažovanja medicinskih timova i u zavisnosti od frekvencije pacijenata koji se dešava na dnevnom nivou, mi faktički dnevno donosimo u Domu zdravlja odluke o tome koliko ćemo u narednom danu timova angažovati u COVID ambulanti. Ako bude ova cifra koja se ovih dana dešava ostala na ovom nivou, mi ćemo uspeti da se u COVID ambulanti Tijabara nosimo sa ovim talasom, a ukoliko cifre budu rasle, Dom zdravlja će biti prinuđen da otvara još jednu COVID ambulantu. Imam obavezu da kažem i da za razliku od prethodnih talasa, mi evo od prošle godine, od pojave delta soja, imamo i odvojenu COVID ambulantu u dečjoj populaciji, koja do duše za sada nije toliko opterećena iz razloga što su naši školarci na zimskom raspustu. Sigurno će se tu situacija znatno promeniti kada od ponedeljka škole budu otvorile vrata svojim učenicima. Međutim, to neće biti ništa novo kod pedijatrije, obzirom da je ovo sezona kapljičnih respiratornih infekcija koje se svake godine dešavaju u ovo vreme i sa početkom drugog polugodja, s tim što ćemo sada sve one klasične infekcije koje smo ranije imali morati sada podelimo i da razmišljamo o COVID infekcijama i da tu decu na adekvatan način procesuiramo. Eto, to je otprilike ta slika koju mi imamo u ovoj zadnjoj nedelji i nju karakterišemo kao nedelju u kojoj imamo taj drastični porast broja obolelih.